Ćao ljudi i dobrodošli u naš novi ramazanski ili inače vlog. Ja se evo spremam, trebamo za živinca da nešto snimimo. Moja mama danas ide na umru ako Bog da. Za sve koje eto ne znate, umra predstavlja u stvari posjetu Meki i Kjabi, a da nije hađ. Tako da eto moja mama će se ispuniti njena životna želja, ide na umru, tako da je vozimo na aerodrom, svi skupa, poročno da... Uglavnom, evo nas, krenuli smo za Sarajevo i prva stanca su nam Ajla i Mirko. Gdje ste ekipa? Pozdrav ekipa za ovo. Avlo, znala sam nešto mi sad, Boga, nemam polagarač, što ću snimat. Pa bar ovo da snimamo, jedino nam samo da šta, gdje ste ljudi? Znači, gdje smo sad? U Vukovijama već sam se posvađala. I se jedom umal s ocem. Samo s nama nije. Samo Ajla, a ja sam u pravu. Danas ja sam uzela slobodan dan. Maksu uzile slobodan dan. Da yes. Idemo da vam ispratimo jer je njoj to sva čar. Ja znam da je njoj to pojenta, da smo yes. Svi tu. E sad, dalje ti se ko nastavi. Ja, to je to. Pa ništa, ja sam zvala mamu da je pitam šta bi njoj bila želja da se pratim autima, mislim, ništa njoj ne znači jer smo mi u drugom, ali ja znam svoju mamu, zna je Jajla, njoj to sve je bitno. Helem, naši roditelji moraju i nešto dotuzli. Sad ja mamu pitam šta bi ona volila, ako treba, i mi ćemo s njima otuzu pa ćemo svi stuzli zajedno ili da ih čekam u Živincama što je nama bliže pa da se samo sretnim. I onaj, ne znam, eto, nemam pojma, hajde. Ja sad zovem babu, rekao, baba, gdje da vas čekamo, pošto su oni u Tuzlu. Pa, ništa, hajde vi, hajde, dobro. Hajde pa šta važi. Sad, hajde, hajde šta? Važi. Hajde u Sarajevo, hajde, dobro, čekajte. Hajde, vi. Jes, pa hajde, ne čekajte. I onda je neko njemu nešto dobacio, on govori, hajde, dobro. A šta, rekao, šta, hajde, šta? Evo, konačno smo se susreli svi. I šta se desilo? Naravno, mom nerviranju nije bio kraj u ondje zadnjem javljanju. Edo je odlučio da stane na prvu benzinsku i završili smo u Podgajevima, kako god. Tu je malte ne, još malo pa u Kladnju. U Sarajevu, znači samo izašli na sol i prešli preko puta yes, na aerodrom. Toliko ili da izhajpala to. By the way, fun fact, Edo i ja kad smo se počeli zabavljati, Ajla je bila treći razred osnovni. A sad je udata, pa vi yes. Sračunajte, znači. Evo meni mog zeta Nirki. Gdje su se? Ja, sad su oni, evo njih iza nas i ono kad smo se sreli, mama je ono, znate kad stariji narod, bek dva prsta. Ona je ovdje, ludilo, žena je hipster. Žena je hipster. Idemo na umru, ludila! Tube, jara, tube. Jaj, sad ovi lahije ubiše, jara, znači... Ubi! Sad smo u Ilijaš, ako se ne varam. I sad zvani meni telefon i... Sam je li Ilijaš ovo, zar se za Ilijaš ne skrene? Sad je pisalo nešto Ilijaš. Aj, nije važno, ba, evo nas... Ne, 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 ja. Uglavnom, obzirom, jel, da mama i... Ostatak ekipe koji puti s njom postoje, jel, logično je, svi mi. Hoće mama da kupi iftar. Da, ništa žena ne prepušta slučaj, sad je ona... Znači, godinama, kad god idu u Sarajevo, ljudi stanu u Kulin dvor. Tako se zove restoran, znači, tu je nama... Ne, radice, ja mislim da tu svi stanu. Ja mislim... Užve ispred. Je, znate, kad znate, ne znam kako se zove Merkator. Hele, mnej se... Zove moja mama, mrtva hladna, kaže, sine, sad ćemo stati u Vladikin Han da kupimo iftar, znači, kakav Vladikin Han, ba, gdje tu? Znači, žena je preinačila Kuli dvor u Vladikin Han, tako da znate, u Vladikinom Hanu obavezno jete gdje god da krini. Al tači ćemo po jednu supicu, Ajla, ha? Joj, pogledaj, mogu mi picu, nisam odavno picu, ja osvam kaži. Ima jedno pice kad crkva. Ništa se nije snimaš, spričaš. Koga mi, išao timelapse. Ljudi, uglavnom, jeo sam neku pljeskavicu i to je to. Znači, treći put pokušavamo snimiti šta priča Mojelu spontano i nije ne može znati niko koliko te same zemlje. Treći put, to je. Ne može. Ispade mi burma. To će neko ne... Hajdi, boga ti, nije ti ko nekom, ovdje sve jedna se. Jel zlatan je to? Nije.
Pa šta hoćeš? Aj, tražem, da treba da taj Zlatan kaže ne traži. Ljudi, znam ja sve šta ćete pomisliti, ovo nije Ramazan da se gladuje, sve to stoji. Ramazan je se priča o jelima. Jesi bela, ali mi smo i gladni. Najbolji, ako neko ima kreativnu blokadu, šta, koji posao krenuti, nek za vrijeme Ramazana pravi jelovnik. Znači, ideje kakve ćeš dobiti, znači, za to jelo. Još samo razmišljaš o jelu. Znači, ajla, to je, to bilo dobro to je da potez. Iftar. A jesu stajla, bo bi mogla si napraviti jedno veće iftar, zom na sreće. Je, ono, kontent je pitanje. Kontent je pitanje. Boga, mislim, možeš jednom i drugi put, no, ono, baj... Drugi put pa nije, mi kontent. Budemo živi. Iftar za četiri. Joj, tačno. To je. A, jedan napravi Nijerko, jedan Ajla, pa jedan Ajla. Ali znate li da će oduvat? Ali zašto ćemo? Hoćemo za Instagram ili za YouTube? Ja, pa ja ću... Vako ćemo mi balansirat, jedan za YouTube, jedan za Instagram. Sogan dolmo pun, sa punjenim babljama. Za Instagram ćemo. Stani, evo, Vladiki Nan. Evo nas, došli smo pred Vladikin Han, evo mog Ćaleta. Nije Vladikin Han, tu mi je dvoj radala. Ejš! A, ljudi, ne mogu da vjerujem, ovo se ipak zove Kulin dvor, ja to nisam. E, hvala ti, baba, ne si nas ispred. Ja bila, rekao Vladikin Han i to je to. Samo je Dula bio pravo. E, jesi, baba, najbolji. Ej, Dula, znaš si konto. Mi se baš htjeli da budemo ono neopin. Ja sam počeo nikad Skenderbeg. Skenderbeg? Aj, Bože, dragi. Mama je bila najbliži. Uglavnom, evo nas, ne znamo, ni mi stojimo ovdje na kući. Bezi, stojimo. On ošao kupi taj iftar. Evo mog malog hađi. Došla kupi iftar, jesi uzbuđena? Jesam, uzbuđena sam, ljubite mati, kako nisam. Naručujemo sad iftar pa da vidimo šta ćemo iftar na aerodromu. Našeg malog hađije. E, jedo je se svrku standardno. Niko meni ne čeka. Pa vidiš da sam puna opreme, a huda pokušam da ovjekovječim ove trenutke. Pa je, bo, pa ne, ni, i, ono, ništa da jas ne drži. Hoće to? Pa dan. Skoro sam ja. Daži, gdje smatri? Pa ja ono sam, šta? Daži, žena. Ista, i kuda tebe gledam, znači, ili ja. Ovako se to radi, kad ga zasrbe leđa. Jesu li jel dosta? Gdje je ona? Evo je, srce. Duo, kako se osjećaš ko... Kaže, baba, moji seven day. Aj, mašte, sad i vi mašte. Ili da maš? Ja ću ovako, babu. Tu ćeš ti kući? Neka se. Mama, ali ovo je
Sad se, sad se 15 žena okreni. Mama! Ne pusti žene kuživa. Da sam zvišao. Ovo je bilo stvarno emotivno. Mamu smo ostavili. Ja mislim da smo zadnji na aerodromu od ove pratnje bili. I vidjeli ste vjerovatno koliko sam puta rekla mama, mama, et mi odosmo, žena me nije registrovala uopšte. Vi da znate našu mamu, vi bi shvatili zašto smo mi toliko ovo se... Ona je isto malo dijete, ja to vama ne mogu opisati. Ona bi posebno... trebala sama da mi sad otvori. Ja, po tablicu. To je žena, znači ona je presretna, ona je... Ona je pogubljena osrećna. Ona je luda, ono, bajgi, ovako dva prsta, ona bajgi digla, ljubi moj srce. A najemotivnije mi je bilo kad je baba otišao za njom. Bajgi nas, kod nas inače otac, ono isto ovako lucka s kojim je šalđe, a Boga mi nije mu svejedno. Uuu, gotov je on progulio. Helem, eto onaj, bilo je stvarno, sad šal nastra, joj šal nastra, kako puta kažem. Ovo je bilo je baš emotivno, pogotovo baba kad je prišao mami, jer naš baba... Jer naš baba nije inače ono, da je neki emotiva za pokazuje i ono kad vidiš, znaj da je, da je gotov kuku. Kako bi mi bili gosti kad ne bi iskoristili takija dobula? Evo nas, krenuli smo kuću od Amera i Davora i došli smo po sehur koji ćemo sad pojest i sutra samo ustanemo i vodi se Boži napije. Majla bajgi ne može, haj Nerko, njeg sam navikla. A Lajla ti? Ja sam se navala i oči mi pada i pao mi je pritisak. Boga mi, sumnjiva si. Daj ti nama, možemo mi i vi. Ovo nis. Oj. Šta je? Tu sam isako, kako? Ajde, vidi, je otrovna. Ovo je preotrovna.